I pozdrav ljudi, sa vama je Nzoki. Dakle, ljudi moji, kao što vidite po naslovu, jel, a vidite i sami da je kraj mjeseca, novi Q&A, nova pitanja, novi odgovori. Tako da, ono, ostavite like, share, subscribe se na kanal da postavite najčešću mladinac na Balkanu. I želeo bih samo pre, znači pre samog Q&A da vam najavim live CS dvojke subota, mislim da će biti 8 sati uveče, tako da ako ne budete ništa radili, dođite da gledate brata kako se nervira i ostalo u novom kanteru, tako da to je to. A mi idemo na Q&A. Mitko 7, brat moj, znači, kaže, kako si mi, brate moj? Evo, brate, nije loše, kakav si mi ti, šta ima novo? Da li si bio nekada na nekom skupu, na primjer automobila? Nisam, brate, ali bio sam na, mislim da sam jednom bio na, kao klinac, sad se stvarno nasjećam, mislim da sam bio na poljoprivrednom sajmu sa Ćaletom, tako da ono, ne sjećam se baš da li sam bio, tako da ne mogu da ti kažem, jel, tačno. Kako ide Astra? Astra, brate, pegla, brate, kad je otvorim, nema je, brate. Iskreno, lep autić. Žao mi samo što sam morao da bacam pare na Citroena, brate, odmah bi uz Opel, ali dobro. Znate kako kažu, prvi put se uvijek pogreši, drugi put druga priča. Svi like i follow Road to 5K. Ljudi, puknite samo taj subscribe, znači to stisneš i Zoki stigne na 5000. To je to. Jel ćeš snimati još neki serijal? Pa vidi, kad završimo Bulija, vidjet ćemo, brate, šta će i kako će biti. Možda bude UFC Mobile, pošto krenuo sam da igram. Znači, ono, uradim questove i to što imam, ali vidjet ćemo, jel, kako će ići i ostalo. Nisi odavno neki snimao vlog. Vidjet ćemo, brate, bit će toga, samo polako, stay tuned, brate. Hvala ti, Mitko, brate, što si postavljao pitanja. Aca, donja crta, M06. Da li si zadovoljan autom za sada, brate, de ne, brate. Iskreno, koliko? Mjesec i po dva, je li tako, otprilike kod mene? Bukvalno brutalno mi je auto, iskreno, nijednu lošu zamjerku da kažem za auto, iskreno očuvan je, sve top, tako da ono, pegla i to je to. Kako ti deluje do sada? Pokažem ti, do sad nema ništa ono što bi loše rekao za auto, iskreno auto je očuvan, što je meni jako drago i to je to, tako da ono, super je. I da li ti je bolji Opel ili Citroen? Bolji Opel sad, ali iskreno, ja sam se malo zajebao. Jel, meni je bio prvi put auto dizelaš, jel, Citroen C4, baš da se vodi na moj ime. I uglavnom, ono, možda bi mogo Citroen i da prođe kod mene, taj C4, ali ovaj, da, kako se zove, da ima petoro vrata, znači oni kao ekskluziv ili kako se zove taj očin od Citroena, tako da s petoro vrata ja mislim da bi bila topčina, ali jebi ga, šta se radi, nema veze, idemo dalje, kupio sam Opela, sad Opela vasim, tako da to je to. Hvala ti, brate, što si postavio pitanja. Periči nu, kada će nova pesma? A vi sad svi znate koja pesma treba vidite. Ne, nemoj da mi diraš brata, da ne bi bilo ratatatatata. Sun ide nova pesma, tako da radi se. Krenuo sam da pišem tekst, iskreno neću da vam ništa ono spojelam, samo kad budem izbacio teaser, brate, ono gori i to je to. Tako da, stay tuned, sun. Atila Gal 05, kako si? Pa brate moj, kakav bi bio, evo došao s posla, snimam vam video, tako da ono, dobar sam, kakav si mi ti, šta ima novo kod tebe. Alek TH kaže, šta misliš o Tottenhamu? Nemoj o njima, brate, iskreno, imao sam, pazi, ja sam za Tottenham, ne mogu da kažem navio, ali bili su mi jako dragi dok je Bale bio tamo, brate. Znači, dok je Bale igrao za njih, ne sad ono kad je prešao iz Reala, nego pre nego što će preći u Real.
Jako su mi bili dragi i sve, ali podbacili su jako, jako puno, tako da ono, ne, nikakvo mišljenje o njemu. Pale.ljubić kaže, Zoki, jel voliš sendviče sa parizerom u pola hleba sa majonezom i jel veruješ u budućnost Srbije? Brate, što smarate sa tim sendvičima, ja ne kapiram, brate. Znači, meni nije fora ništa, ono. Dobro, okej, ajde. Zeznu se predsjednik jedan put, zeznu se drugi put. Vi sad svi napravili, brate, sprdačinu, brate. Majke. A da li verujem u budućnost Srbije? Tako to što verujem, brate. U babalangu što verujem, tako verujem i u to. I idemo pitanja sa YouTube-a, kaže ovako. Jel planiraš streamati neke nove igrice? Subota, Counter 2, obavezno da dođete da gledate. Vidjet ćemo da možda će biti još nekih novih igara. Neću ništa da otkrijem, tako da stay tuned. Mate Bate, to postavio pitanje, pitao me je da li imaš brata ili sestru, imam starijeg brata. Voker 3494, hoćeš li se verifikovati na Instagramu, svima zapratite na Instagramu, @zokijeta, tako da ono, stisnite tamo onaj follow, ko zna možda vam uzvrati, žalim se. Ako želite, jel, zapratite me, nije meni to problem, tako da to je to. I posljednje pitanje je Hotfilk1, hoće biti letnje vi svuda druga verzija? Nope, više nema letnje vi i druge verzije i treće verzije. Sad radim drugačije projekte, tako da, ćao se. Ništa ljudi, to je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, ako jeste, lajkajte video, šerujte, subscribeujte se da postanete najčešćom aktivnost na Balkanu. Mi se uskoro vidimo u nekom narednom videu, da tada od vašeg Zoki imate veliki, veliki pozdrav!